Dobar dan, danas u Zabrugi nakon razgovora sa nastavnikom koji je čak i pohvalio da je od svojih učenika imao par koji su bili izuzetno talentovani, imam gospođicu, tačnije studentkinju master studija umetnosti koja će nam se predstaviti. Dobar dan, ja sam Krčić Aleksandra iz Izvora. Trenutno sam na studijama master studija na Fakultetu umetnosti u Kosovskoj Mitrovici. To je skoro kraj ili početak? Početak master studija. To je stvarno divno jer mi kao gosti danas, naravno na svom zadatku, imali smo tu sreću da upoznamo mnogi ljude koji imaju sklonosti ka ovako divnim stvarima. Prvo što su nam pokazali tvoju sliku od prošle godine. Tako da si im ti uzor i naravno kad imaš dobro dete ti se time i hvališ. Kaži mi, kad si primetila da imaš sklonosti ka slikanju? Još kao mala u osnovnoj školi uvek me je vuklo to slikanje i umetnost, tako da sam kao mala zacrtala da želim da budem umetnik i nadam se da ću da ostvarim, a smatram da sam na dobrom putu. Naravno, mi tebi želimo sreću i tvrdimo da si na dobrom putu i da ćeš biti uspešna. Da li si nekad učestvovala na nekoj koloniji mimo ove u Zabrugi? Da. Učestvovala sam kao u osnovnoj školi, kao mala još u Grzi što se organizuje likovna kolonija. Ovdje mi je drugi put da učestvujem, tako da sam jako zadovoljna. Da li te ovaj prostor posebno impresionira pošto si iz ovog kraja? Da, ovdje sam prvi put i bukvalno sam oduševljena pejzažom, prirodom. Aleksandra, mi tebi želimo svu sreću, želimo ti da postaneš uspešna, a najvažnije je da ćeš u životu raditi ono što voliš. Koji je danas motiv ili tačnije rečeno detalj, reka verovatno? Ne, planina sa pećinom. Kad završiš, doći ćemo da to pogledamo. Aleksandra, hvala ti puno. Hvala vama. Dobar dan svima. Evo nas kod srednjoškolaca. Stvarno smo mislili da dolazimo gde će platna biti bela, međutim, čak jedan momak, ja mu i rekao, za desetak minuta dobit će pravu umetničku sliku. Želim da se za početak predstavite našim gledocima. Ja sam Ana. Ja sam Jovan. I ja sam Julija. Da krenemo od Ane. Postavit ćemo samo jedno do dva pitanja, mi vas stvarno razumemo, došli ste danas da uživate i da se bavite onim što volite. Jesi prvi put na koloniji, Ana? Da, prvi put sam na koloniji. Kako se osjećaš danas? Kako je novembar, prvo je prelep dan. Da li za tvoj ukus ima šta da se ovde oslika? Da, veoma je lepo i opuštajuće i veoma je inspirativno, tako da meni je baš lepo, s obzirom da sam prvi put ovde. Kad si primetila da voliš da slikaš? Pa mislim, od malena sam već se onako bavila time, ali nisam toliko slikala, nemam toliko iskustva sa slikarstvom, ali volim da fotografišem i iskreno spremam se za to. Lepo je, kaži nam malo o tome, o fotografiji, odakle ta ljubav i šta fotografiš? Pa iskreno najviše volim portrete i da kažem ljude. A ta ljubav, ne znam, javila mi se, od uvek sam bila zainteresovana i za fotografiju i za film i mislim da to je nešto gde se ja pronalazim ovako. Planiraš to da nastaviš kroz školovanje? Da. A trenutno si gimnazija ili? Da, trenutno sam četvrta godina gimnazije jezičkog smera. Likovna petica i sve ostalo? Da. Vidi se stvarno, mimo toga što si divna, što imaš prelepe sklonosti, jako si lepa. Hvala ti. Hvala vam. Evo nas kod ovog momka koji čini mi se da će ovo biti brzo kraj. Molim te još jednom ime za naše gledoce. Pa zovem se Jovan Obradović. Jovane, si ti četvrta godina? Ne, ja sam druga godina gimnazije. Voliš likovno, voliš slikanje, ta ljubav i tebi iz osnovne škole, baš kao mali? Pa da, jeste, mada ja više crtam apstraktne stvari i slikam, ovo baš i nije moj fah, ali... Šta to znači, objasni nam. Apstraktno. Koje su tvoje slike sa tim apstraktnim, šta je apstraktno, iz filmova, iz crtanih filmova? Pa ne, uglavnom ideje nalazim iz glave. Hoćeš da nam objasniš kako to iz glave, da li tog momenta kad ti se javi, tad i kreneš da slikaš?
Pa obično kada nađem vremena, ali u principu da, sad pošto ovde sad slikamo pejzaž, ja sam to nekako pokušao da iskombinujem i ovo sam uradio, tako da. Više bi volao to što ti je u glavi. Pa da, ali trenutno ovde je prelepo mesto, tako da bilo bi loše kada ne bi to iskoristio i naslikao. A možeš nešto da mi objasniš, kada uradiš tu apstraktnu stvar, postoje većina ljudi koji to razumeju ili ne? Pa, značenje na slici koju ti razumeš? Pa, uglavnom kažu da razumeju i da im se sviđa. Sad koliko je to tačno, ja ne znam. Sad, uglavnom kako ko razume, neko razume na drugačiji način, a neko ni ne razume. Ja tebe hoću da zadržim malo duže, zato što je stvarno tvoja priča vrlo zanimljiva. Šta me interesuje, da li je tvoj nastavnik i profesor to primetio? Pa da, jeste, zato me i poslao ovde, zato što je video da imam smisla za slikanje i zato nas je doveo ovde. Želim za kraj da te pitam, da li te tvoje slike neko pogledao, da li si se angažovao da to neko stručno proceni? Pa još nisam, tek sam ušao u to, tek sam počeo da se bavim time, ovako malo detaljnije, tako da ne znamo, za sad nije, ali možda bude. A to znači kad se vidimo naredni put, reći ćeš nam koliko si nagrada osvojio, okej? Naravno. Hvala ti puno. Dobar dan, za kraj jedna preslatka devojčica koja stvarno ne mogu da zapamtim ime. Julija. Julija, moram da te pitam sve ono što i tvoje vršnjake. Otkad ljubav, da li je to nešto porodično nasleđe ili se to tebi javilo? Pa nije porodično nasleđe, ali da, mene se to javilo od malena i od malena volim likovno, umetnost i slikanje. Da li su ti možda tata i mama rekli da je to divno što radiš, ali da se od toga ne živi? Pa da, čula sam dosta takvih komentara, ali ja verujem ako voliš ono što radiš, uspjećeš tako da nemam problema što se toga tiče. Naravno, u životu je stvarno najvažnije da se radi ono što se voli. Novac kao novac svima nama je potreban, ali kad to neko prepozna, naravno da će doći do toga, ko zna, možda ti odeš i van ove zemlje gde se umetnost više poštuje. Pa dobro, mogućnosti su velike, ali tačno je da u ovoj zemlji nema puno mogućnosti što se tiče umetnosti, možda preko bude prilike, vidjet ćemo. Da li planiraš možda u budućnosti da to i studiraš? Pa nisam još sigurna, ali uvek postoji mogućnost, tako da to je jedna od opcija. Što je zanimljivo, razgovarajući sa vama, neverovatno kako ste dobri sagovornici, kako prosto i da ne radite ovo što radite, ja bih tvrdila da se bavite nekom umetnošću. Uživajte u današnjem danu, kad završite slike, tvrdimo da će biti oni koji će prepoznati njihovu vrednost. Hvala vam. Hvala. Imamo jednu srednjoškolku koja je očekivala da će padati kiša, pa je nešto zakasnila. Kaži mi kako se zoveš i odakle dolaziš? Luki Cara iz Bošnje. Sara, slikaš dugo? Da, od detinjstva. Uvek bila petica, uvek si znala šta voliš. Sa godinama sve više ti se javlja ta strast? Pa svakako, nekako. Uz to sam odrasla i sada samo napredujem. A si danas na prvi put na koloni? Nisam, tu sam već, ovo mi je treća godina. Da li si možda, da li u stvari neko procenjivao tvoje slike, njihovu vrednost i da je tebi rekao koliko si talentovana? Pa svakako učesnik sam đačka likovne kolonije na Grzi već 5 godina. Želimo ti sreću, pošto si tako vrsna umetnica, očekujemo da ćemo ubrzo na ovom platnu vidjeti nešto divno. Ovde u Zabregi dolaziš svaki put kad je kolonija? Naravno. Hvala ti. Danas u Zabregi imamo i devojku koja je prvi put na koloniji, tačno je prvi put i slika. To nam je veoma zanimljivo bilo, pre svega nam reci kako se zoveš. Ja sam Biljana Jevremović. Biljana, ideja tvoja ili profesora? Pa profesor je predložio, ja se prijavila dobrovoljno jer
sviđa mi se ovo i možda i nastavim dalje. Jesi slikala nekad kući, jesi nekad pokušavala? Nisam, crtala sam ovako, slikala sam figure, ali ovako prirodu ne. I utisak kakav danas? Utisak je prelep, ovde je jako lepo i prosto da se živi ovde. Znači na sledećoj koloni da očekujemo da te vidimo ovde? Tako je. Imaš li ovde prijatelje, drugare? Upoznala sam drugaricu i ovde poznajem dva drugara iz osnovne škole. Što znači mimo slikanja, dobro druženje, dobar ambijent za slikanje. Vidimo da solidno si odmakla sa svojom slikom iako si malo obilazila ovaj prostor. Tako je. Još uvijek se trudim da ispadne kao što jeste i nadam se da će da ispadne kako treba. Pošto smo te tražili, pre par minuta nije te bilo, šta si obilazila ovde? Obilazili smo Petrus gore, bilo je jako predivno i nikad nisam bila ovde i jako mi se sviđa. Nismo smeli da krenemo gore, kaži mi, jer je teško doći, kakva je staza? Pa nije teško, ko je navikao na put, može da se... suoči sa tim, uopšte nije teško ko voli to. Tebi nije bio problem, vidimo da si sišla za trenutak. Da, tako je. Ja sam sportista i volim sport, prirodu, životinje i sve. Divno. Kaži mi još koju školu pohađaš? Tehnološku školu za manikira, pedikira. Ti si u suštini kompletno umetnička duša. Pa tako nekako. Radiš li već to pomalo? Pomalo. Prvo sebi ili drugarica? Sestri. Ona je najbolji model. Da, tako. Ja sam njoj, tako da i ona meni. Divno. Hvala ti što si dala izjavu. Hvala.